Ćao društvo, dobrodošli u moj kanal i ja sam opet u mojoj kući. Danas ćete me vidjeti malo uvek isto, jer danas ću malo više videa da snimam. I hajmo se da započnemo sa videom. Danas ću da snimam šta sam ja dobila za Božić, ne onaj pravoslavni, nego onaj drugi. Hajmo se da počnemo. Prva stvar što sam je dobila je ova krugla Elsa. Sad ću da vam pustim muziku. Ja toga nisam ne želela. Ako možete da čujete. Dobro, sad ćemo malo da namučkamo. I onda idete ove ko pahuljice. I onda sam dobila, ako znate, My Little Pony, crtani moj mali pony. Dobila sam ovu od Rainbow Dash masku. Da je dam gore. Da znam, malo izgledam smešno, ali možda će ovo da budem za maškarade. I onda, ali što je već popito, ali sredan sam obdržala flašu, je Frozen party drink, non-alkohol. To je šampanja za decu. Vidite, Frozen. Ovdje ima Elsa, Olaf, Anna, Elsa, Kristof i Sven. Okus je bilo od grožđa. Ali već popita, ali ja sam svejedno obdržala, jer mi je lepa flašica. Onda što sad sam malo prepokazala na videu moju pernicu Elsa i Anna. Ovako izgleda unutra. Ovdje je bila neka druga gumica, ali ja sam stavila moju jer je ova bolja. I par stvari još nije bilo unutra. I samo sačekajte malo. Dobila sam ovu Shopkins, ako gledate. Shopkins igračku. Frižider, Super Fridge. Nadam se da neće da se mi rasturi. Samo malo društvo, da ja malo pomaknem moju kameru. Ovako ću sad da vam pokažem kako izgleda škatla. Jaje. Unutra piše, sad ću vam šta dođe unutra sve. One play set, 2 exclusive Shopkins set, 6 mini Shopkins, 2 Shopkins bags, 2 sticker sheet and 1 cup. A ja imam još 2 Shopkins bag i sad ću da vam otvorim ovaj moj frižider. Gledam se. Sad ću prvo da otvorim kameru. Sjećate što sam rekla cup? Ovako izgleda. I one stikere sam ja nalepila po frižideru i ovome što sam morala. Tako je pisalo. Ovo je čašica i ovako izgleda. Tako da kad pretisnete padne Shopkins vani. I onda imam ovdje. Izvinite ljudi, ali meni su popadala jaja. Shopkins jaja. Pa sad ću vam da vam pokažem. 2 exclusive Shopkins. To su exclusive Shopkins. Ovo je, ako možete da vidite, ovo je soda pop. Čini da se tako zove. A ovo je Joči. Ovo sam sigurna da je Joči. I onda imam što sam ih ja dobila. Izvinite, zbog toga. Zbog toga što sam otvorila. Onda i ja što sam dobila u vrečkicama je Sneaky Sue patika. Tako. I Squeaky Clean. Cleaning and Laundry. I sad ću vam pokažem Shopkins bag. Izvinite, ovo se meni sve raspada. Tu Shopkins bag. Imam ja 4. Evo još 2. Moj frižider se rastura jer se može sve otvoriti. I
sad ćemo da pokažemo 6 malih jaja. Ovo su 6 malih jaja. Sad ću jedno po jedno da vam pokažem. Ovo je nekako veseli. Ovo je isto veseo. Ima otvorene oči. Ovo je isto veseo. Ima ovako. Da, izvinite zbog takve glasova. Ovo je začudan. A ovo mu se spava. A ovaj se plazi. Kako možete da vidite. I sad ću da vratim ova jaja u pravobitno stanje. I sve ostalo. Izvinite zbog toga što moram to da radim ili će mi se posle reći da se mi da. Izvinite što ništa ne pričam. Da, ćeš ti jesti u čokolada. Ali nema ništa. Ljudi, ja sam skoro zbunjena. Ne mogu da stavim ovu jednu, stvarno. Čekajte. Evo ga, jedna je već, trebam još drugu da stavim. Dobro ljudi, ja ću se posle pozanimati za to. Sad ja samo za sad pospravim. Brzo ću ja to. I ove moje 4 sve da pospravim. Izvinite, ali stvarno ovo je too much za mene, više. To sam sad napravila, trebala sam samo da pokažem frižider, nisam trebala da pokažem unutra, ali svejedno, to je sve za vas društvo. To bi bilo to za moj video. Vidimo se u sljedećem videu. Molim like, subscribe i komentar. Ćao!